Ste vi zaključili bolovanje, Pantiću? A ti tako diktiraš, a? Od kad smo mi na ti? No danas smo šeću na mršu pizdu materinu. Oho! Oho! Dušo, dođi ovdje. Sedi tu i piši. Šta to treba da znači, Pantiću? Treba da znači da mi je puklo pred očima, Šojiću, i da si ti najveći hohštapler, bre. Koju god ti, bre, bitangu dovedem, ona avanzuje. Ona avanzuje, bre. Piši. Piši, bre. Lopužu si primio na posao, bre. Eno ga, kjezi mi se u lice, ova stenografiša ležeći. Lopovi troce napreduje, a ja sedim u onom čumezu kao mlađi referent. Od koga sam ja, bre, mlađi? Od koga sam ja ovde mlađi? Pantiću, jesi li ti otpušten iz bolnice ili iz ludnice? Pa, hoću li ja da odrtavim kao mlađi referent, a? Mi ćemo svi da odrtavimo tamo gde smo raspoređeni pravosnažnim rešenjem. Ja sam, Pantiću, hteo da budem kapetan lađe. Ne. Jeste, lađe, pa sa belom kapom da plovim lađom po moru. Ali moja lađa je otplovila, Pantiću. More, dobro je tebi i ovde. Ovaj jebar mi previše košta nego sve one izdrndane mašine u Dakilovom birovu. I elektronski telefon si kupio. A još uvek guraš prst u uvo kad razgovaraš, bolje ga gurni u dupe. A, tapacirao si i vrate, jer da se ne čuje šta mučkaš, kome diktiraš i koga diktiraš. Piši dupe i ovo. Piši. Sve piši. Da pišeš, sigurno da pišeš, puklo mi je kao na dlanu, Šojić. Tek će da ti pukne, Pantiću, tek će da ti pukne. Ovoliki će dosije da ti bude, evo ovoliki dosije. Dosije. Yes. Pa za mene drugo ništa i nema nego dosije. Ti sve imaš duplo. Ti sve duplo imaš. 2 stana, 2 žene, 2 švalerke, 2 automobila, 2 plate. Pa ti bi rekao da si dvoglavi Arapin. Ti si dvoglavi Arapin. Pišem. Pišite zbog takvi kao što je on. Moja ćerka ide na konkurs kao u kupleraj, a za mene nema mesta u bolnici. Ja ću da te smestim tamo, Pantiću. To da znaš da ću ja da te smestim tamo.